Zakon o bezbednosti saobraćaja Republike Srbije predvideo način finansiranja bezbednosti saobraćaja. Lokalne samouprave imaju 30% od svake naplaćene novčane kazne na njihovoj teritoriji. Do 2018. godine nisu imale obavezu formiranja lokalnih saveta, to su mogle da urade. Zakonska promjena je u tome što oni sada moraju da formiraju tela i da troše sredstva na osnovu programa rada. Agencija za bezbednost saobraćaja je dobila novu zakonsku obavezu, a tiče se davanja saglasnosti lokalnim samoupravama i u narednom periodu od naredne godine programa za 2019. godinu agencija će davati saglasnosti na programe rada, u tom smislu da budu namenska opredeljena sredstva na one mere i aktivnosti koje zaista i unapređuju bezbednost saobraćaja. Agencija za bezbednost saobraćaja organizovala seminar koji je namenjen isključivo lokalnim telima za bezbednost saobraćaja kako bi unapredili sistem bezbednosti saobraćaja, kako smo inače i nazvali ovaj seminar. Mi smo imali, želeli u stvari da im na ovom seminaru približimo i bolje objasnimo nove zakonske obaveze koje su dobili novim zakonom o bezbednosti saobraćaja, a i da im pružimo priliku da podele primere dobre prakse i da podeli između sebe iskustva, jer ima naravno lokalnih samouprava koje izuzetno dobro rade svoj posao. Imali smo izuzetno dobar odziv, preko 120 lokalnih samouprava je prisustovalo ovom seminaru, što je samo potvrda da su nama prepoznali dobrog partnera i da jednostavno ovo je pravi put, jer samo zajedničkim trudom i radom možemo da unapredimo sistem bezbednosti saobraćaja. Agencija za bezbednost saobraćaja eto mene izabrala ne nekim sad odabirom slučajnim. Nažalost, ja sam sticajem okolnosti nesrećnih slučajeva i u moje familiji, mog prijatelja Nebojše Savelića i prijatelja koji su bili sa njim te 99. godine kada je taj udes bio kod Podgorice. Šta da kažem, čovjek sam koji je osjetio to na svojoj koži. Moj otac je 2007. poginuo u saobraćajnoj nesreći kao pješak od strane motocikliste i eto, to je možda jedini razlog što se oni možda odlučili na to, jer ja sam to osjetio na svojoj koži i znam kako je to, jer uvijek mislimo da se te stvari događaju nekom drugome, da je to neka sudbina ili nije, ali to niko ne može da zna. Evo, radim promociju za kampanju koja će ići pod nazivom Imaš samo jedan put. Radio sam sa svojim nekim osjećanjima i nekim mislima koje sam nosio u sebi, koje čuvam. I naravno, ta pjesma koju ćete čuti je ovako malo je zastrašujuća i ona i treba da bude takva. Uzeći ti dah i ubrani